Baba Milice Kantarion Da, za kantarion čaj. za smirenje, za žene koje piju taj čaj, neće im trebati doktor. Za, jako je blag, lijep, volimo ga, A ima ga reci mi dosta. samo cvet, jel Imamo tako? i hajdučku, evo s njim samo cvijet, od njega A pravo. zašto hajdučka ide s njim? Pa ide, ali ne mora se Ne mora stavlja, ne ići. stavlja se skupa, sad se suše, dok se suše. Hajdučka zna se ono za želučane probleme, a ovo je baš za smirenje odlično. Odlično. Kantarion godinama ga, i pravim kantarionovo ulje, isto Da, da, jako da. dobro za kožu. I onda imamo ovamo ovu mentu koju imamo kod kuće, menta jako isto zdrava, rekao je Pelagić. Da koja žena i domaćica i kuća nema mentu, da to nije prava kuća. Menta je Da, lijek za stomačne bolesti, za šta ja znam, već tamo ima svega. I jako je ugodnog mirisa i zdrava. Evo, da. djeci čim i nešto, menta je prelijepa. Ima baš onaj... Ili nana, tako nana, Da, nana. Lepo, A ovo lepo. je ovdje majčina dušica. Dobro. Isto lijepi je čaj, fini Da, čaj i on je za ovako ovaj dišni organ, plućne bolesti, šta ja znam. Isto jako ugodan, mirisan, aj, stavlja se i u pečenja, i majčina dušica, i menta, i tako, već prema željama, uglavnom prema bitno da je on prirodni, domaći, prirodni iz brdskih, domaći, planinskih nigdje krajeva. nikakvog prskanja iz naših najljepših krajeva i studenaca, Da, ispod karaule, sa najljepšeg mjesta, da, iz rana i zdravijeg. Nezagađenog, da. Da, da, da. nezatrovanog. Tako iz naših Odlično, šljivara, ispod odlično. šljiva.